那个老秦先生，妈妈的事情开始。嗯，开始。Боже, ja mi se mučimo. I štedimo, što je najvažnije, štedimo. Pa nije loše malo sutra da poneseš u četvrtak da umesim. A šta misliš? Čim budi li nešto na salčići tako da umesim u četvrtak? Ali u četvrtak pitan je popodne da. Popodne da. Ne mogu. Kad prespuju oni. Petak za u subotu. Da. Ili, da li može da smeta za salčići da se urade u četvrtak popodne, za subotu ujutru rano?